Dobar dan svima. Drago mi je što ste u ovolikom broju došli večeras u knjižaru Delfi SKC, gde ćemo govoriti o antologijskim stranicama jednog od najvećih jugoslovenskih glumaca Bekima Fehmija. Knjiga Blistavo i strašno, njegova autobiografija, počela je da živi svoj novi život u izdanju Lagune, a ono što je zapisano na njenim stranicama, ako mogu da iznesem svoje mišljenje, jeste da se čita kao najuzbudljiviji roman. I veliko mi je zadovoljstvo što ću o ovoj knjizi večeras govoriti sa suprugom Bekima Fehmija, glumicom Brankom Petrić. Zatim sa gospodinom Veranom Matićem, novinarom koji je zapravo i prvi prepoznao kvalitet ove knjige i tako je ona počela svoj život. Sa dramaturgom i književnikom Božom Koprivicom, sa rediteljkom Tatjanom Mandić-Rigonat, a odlomke će čitati glumac Milan Marić. Meni je Branka rekla da su neki njeni prijatelji rekli, eto, mlada glumačka zvezda čitaće odlomke iz knjige druge glumačke zvezde velikog kolege Bekima Fehmija. I to je sigurno, i to je istina, to je činjenica, a putem video linka naš gost će večeras biti, zapravo gost domaćin, bit će glumac Ulix Fehmiju, sin Bekima Fehmija. Ja bih pre svega krenula od vas, Branka, i pitala vas, vi ste neko ko je Bekimova najveća podrška bila u životu, prvi ste pročitali knjigu Blistavo i strašno, a kako ste sada ovim novim čitanjem doživjeli tu knjigu? Da li su to sada bile neke drugačije emocije? Da, nisam je pročitala, jer ja sam je, kako bih rekla, saznavala od prve stranice, prema tome, kad je knjiga bila gotova, ohoho, ja sam malte ne znala knjigu već na pamet, zato što sam prosto sticajem okolnosti, hvala Bogu, učestvovala u čisto toj, mislim, za svaku knjigu treba velika tehnička podrška, lektor, kontakt i tako. Ali moram samo nešto da kažem, da knjiga počinje, što je meni vrlo zanimljivo, da uopšte kad je Bekim počeo da piše, to je za mene bilo fantastično otkrovenje i rekla sam samo nastavi, to je divno i svaku stranicu koju bi, kaže, vidi kako ti se sviđa, kažem super, super, samo naprijed. I onda pročitam na prvoj stranici, kaže, rođen sam u Košuljici, 1.6. ili tako? 1936. u 6:30 posle podne. Što je za mene bilo tako nešto fantastično, jer recimo moja mama imala dvoje dece, mom tati uopšte nije palo na pamet da zapiše u kom sam ja minutu rođena, ali njegov otac Ibrahim, on je zabeležio za svako svoje od devetoro dece, jedno je nažalost umrlo, u kom se u minutu rođeni, smatrao je da taj moment dolaska na svet ima sigurno nešto dosta važno. Tako da, pogotovo Košuljica koja posle se suši i onda se daje muškarcima jer je verovanje da košuljica štiti od metka i onda su svi sinovi dobili po komadić te osušene naravno košuljice i jedna sestra je čuvala tu košuljicu godinama jer u jednom momentu Bekim je bio izgubio svoje malo parčence i onda ona kaže ne brini, ne brini, imam ja dobit ćeš ponovo. Naravno ta košuljica nije ga sačuvala ga je od tuđih metaka, ali nije ga sačuvala od njegovog. Eto, ja mislim, toliko sam već i govorila i evo, ja mislim da će moje divne kolege ovde, da će oni sve reći i ja im se jako zahvaljam što su ovde. Eto, toliko. Toliko za početak. Hvala, Branka. Ali će nam Milan zapravo sada pročitati odlomak. Vi ste rekli da je ova knjiga posvećena majici. Majici, da.
Dečačić je ispod jorgana, viri, svi već spavaju poređani i gleda šta radi majka. E sad ćemo da vidimo da li je bolje ovako ili bez. Tako dobro. Duboka je noć. U maloj smo sobi u prizemlju koju osvetljava škrta, prigušena svetlost. Moje sestrice spavaju, pošto je otkucala ponoć za sat ala Turka. Dija i mene potera na spavanje, ne mogu da zaspim, virim ispod jorgana. Blizu mene na dušeku kolena do kolena desa i šprez pletu džempere. Brze ruke spletivom su im pod snopom svetlosti, a glavi i tela skoro u senci. Samo srebrna stigle povremeno bacio neki blesak. U uglu između zida i mindaruka, baka Hili, posljednjom snagom dovršava naš zajednički posao, namotava svijelu u kalame. San je obhrvala, ruke joj se polako spuštaju krilo, a glava lagano pada na desnu stranu i naslanja se na zid. Oči joj se sklapaju, usta se otvaraju. Vide joj se donji žuti zubi. Počinje da hrče, pljuvačka krtanki, končić visi s desne ivice usta. Hili lezi i spava i sutra ćeš dovršiti, reče Dija. Ne prekidajući, naravno, svira tankim, zlatnim i srebrnim koncima na razboju pored prozora na kome gori sveća. Baka Hili se poslušno uvlači pod jorganu. Uzdignuta na daščane klupi razboja zavrnutih rukava i otkopčane pamučne košulje, sedi Dija, čija belina kože naprosto blešti. Završeno skladno i neverovatnom brzinom premešta čunak iz ruke u ruku, povlači od guru i češnje. Gornji deo tela joj se kreće napred-nazad, pritiska na drvene pedale. Recording in progress. Okay. Dakle, savršeno skladno i neverovatnom brzinom premeštene. Čunak iz ruke u ruku, povlači od gurve češe. Gornji deo tela joj se kreće napred-nazad, pritiska na drvene pedale. Cijela kuća, jako je ram, ram, bam, bam, ram, bam, bam, ram, bam, bam. Vi stara, vi stara, vi stara, ram, bam, bam, ram, bam, bam, ram, bam, bam. Sveće na prozoru i prizdi se i baca posljednje otpleske. I po tom slabom, lelujavom svetlošću Dino lice svetli. Vidim joj snojem orošeno čelo i sitne kapi oko nozdrava. Malo usahle obraze koji su se zarumenjali. Jedan pramen je povegao iz uredno skupljene crne kose, pa se pokvašen znojem zalepio preko slepočice do ispod uva. Zbog prigušenog svetla njena čeo na bore i podočnice se ne vidi, ali joj se ističe mladež na sredini čela. Desna obrva je se stavlja i stalno podignuta oči joj živo igraju prateći rad ruku. Kad zastane najpre pogled o nas, decu, ja zustim dah da ne primeti da sam budan. Zatim pogled skrenu na besu i špresu i njihove ruke kako pletu i na kraju na baku. Uspravi se, protegni i dalje sedeći sa svojim razmojem. Obriše znoj, opusti se i zamisli. Podiže ove obrve, pogled je odluta, ruke nesvesno prelazi jedna preko druge. To traje nekoliko trenutaka. Trgne se, namesti svoj neposlušni pramen, uvlači novi kalem svilu u čunak i opet, kao da sve počinje iz početka. Vi stara, vi stara, ram, bam, bam, ram, bam, bam, vi stara, vi stara. Nevjerovatno je da lupanje nesvetljenim sestrama koji spavaju kao anđeli. Sviće. Jedan od prvih čitalaca ove knjige, pa kako ste je vi doživjeli? Da li vas je Bekim iznenadio ovim stranicama na neki način? Pre par mjeseci sam bio u Prištini u okviru programa festivala Mirdita Dobardan, koji je osnovan u znak sećanja na Bekima Fehmija i njegovu ulogu u našim društvima. I bila promocija knjige Bogdana Bogdanovića, citata Bogdana Bogdanovića o Albancima i tako dalje. I bilo je nekoliko pitanja iz publike. Jedna mlada studentkinja Albanka je postavila pitanje. Ok, mi znamo šta Srbi, neki Srbi pišu o
o nama, o istorijskim događajima, ali me zanima šta Srbi osjećaju o nama. Ja sam nekako impulsivno rekao, evo, ja, na primjer, osjećam ljubav prema Albancima. To je ovako nekako izletelo iz mene i u stvari odmah mi je bilo jasno zbog čega sam to rekao. Kada sam dobio ovaj rukopis u ruke, gotovo kao da sam dobio nekakav dragulj. Ova knjiga je jedna od najbolje napisanih knjiga. Sad, nećemo govoriti, mislim da je teško reći da li je to srpska kultura ili je, kao što Škezi Malići je tvrdio da je to najbolja napisana knjiga na albanskom jeziku. Jugoslovenska, da. Ali sve što sam saznao o Albancima, može se reći 99% da sam saznao iz ove knjige, drugog dela ove knjige i iz razgovora sa Bekim. Ta lepota onoga njegovog dela je prenala se na neki način i u ovaj deo koji sam definisao kao neku određenu vrstu ljubavi prema Albancima, prema albanskom narodu, prema albanskom jeziku. I kada govorimo o njemu kao jugoslovenskom glumcu, ali možemo govoriti sada apsolutno i o piscu, ja stalno imam osjećaj jedne užasavajuće nepravde koja je učinjena prema Bekimu, a mislim čak i prema njegove porodici. Mislim da Bekim nije dobio ni jednu ozbiljnu nagradu, ni jedno ozbiljno priznanje od te Jugoslavije. I to je nešto što je zaista potpuno neverovatno. Jedina veoma ozbiljna svetska zvezda sa ovih naših prostora koju smo se kleli i sa kojom smo se poistovećivali, nije dobila ni jedno priznanje. Ok, znamo da ta priznanja kako se dele, ali njegovo delo i on sam su zaista neporecivi kada je reč o tome da je zaista veoma važno da se to delo na neki način nekim nagradama i priznanjima odredi. Tako da, stalno imam nekakav osjećaj te nepravde. Kad god razmišljam o Bekimu, kad god čitam i ponovo iznova ove njegove knjige, mislim da je to nešto što dosta govori o ovom društvu i ovim našim društvima. Sam izdat 592 objavio, mislim, sad koliko sam ja danas izbrojao 13 izdanja ovog prvog dela knjige, mislim da je najmanje 14.000 primjeraka. Ali ova knjiga, potpuno neverovatno prema ovim standardima koje sada imamo, trebala je da bude sigurno 100.000 ili 200.000 tiraža prodata, objavljena. Na albanskom smo objavili 2000 drugog dela. Ne znam tačno koliko je objavljeno, prvi koha 1000 na albanskom, a ne znam da li je u tirani na kraju nešto se objavilo, nije. Dakle, da, ali Bekim je zaista bio potpuno svestan toga koja je vrednost, mislim, sam je uneo tu vrednost u knjigu i on je mislio da će to zaista biti, neću da kažem hit, nego knjiga koja je, da će biti to njegovo delo i njegovo glumačko ostvarenje, njegovo je to popisano, verifikovano i kroz, ne znam, 100.000 primjeraka na albanskom. Znači, govorimo o tome da koliko je njega u ovom slučaju, kako se to kod nas kaže, priznala ili taj deo kulturne javnosti. Međutim, to se nije dogodilo i nikako on ne snosi krivicu za to. Njegovi visoki standardi su bili veoma važni. Dakle, on nikada nije odustajao od standarda koje je zacrtao i naši pregovori, moram da kažem, su oko knjige. Dakle, nisu bili pregovori, bili su dogovori, bili su razgovori i trajali su kao na primjer, ne znam, mnogo duže i mnogo složenije nego pregovori oko Lige šampiona
ili tako nešto. Dakle, to je bilo vrlo detaljno, vrlo minuciozno, vrlo, nekoliko puta smo se sastojali po 2-3 sata. Branka je tu bila regulator komunikacije i ona je znala kada se ulazi u neko proširenje, širenje ili ponavljanje i tako dalje, odstupanje. I bilo je zaista, to za mene je onako jedna velika škola. Kako treba brinuti o sobstvenom delu, on je postao kao samostalni umetnik, ja mislim 67, tako nešto. 67, dakle 60. godine je završio akademiju, 67. je već postao samostalni umetnik i sam je pregovarao za svaku svoju, da nije dakle bio na nekim budžetima, nije bio u nekoj garantovanoj zoni, tako da za mene je to bilo zaista neverovatno iskustvo i ga im jedno izuzetno veliko poštovanje, koliko god je to bilo teško, veoma često koliko god sam mislio šta mi je trebalo i tako dalje. Zaista sam jako puno toga naučio i mogu da kažem, dakle, iz te dve knjige, da se vratim opet na početak, jako puno toga sam saznao, jako puno sam toga, oplemenjen sam svim tim što mi se dogodilo. Dakle, i druženje sa njim, i sa Brankom, i sa Uliksom, i sa celokupnom porodicom Fehmiju Petrić. I zaista mi uvijek, kad god, evo sad, na primjer, kada sam dolazio ovde, bukvalno srce zadrhti kada razmišljam o svemu što se dogodilo i o tom delu. Tako mislim da je tolika ta nepravda koja je učinjena, ona se direktno odražava i na naše odnose danas između nas Srba ovde, nas Beograđana, nas, ne znam, sa Albancima, dakle, nas u celom regionu. Dakle, nekako kroz ovo se vidi sistem vrednosti koji je uspostavljen i koji nas blokira da bilo šta napravimo. Kada je sahrana, kremacija organizovana, Ulik me zamolio da nađemo neku najbolju verziju Ode radosti. I tu se vraćamo ponovno u posvetu majici, gde imamo deo gde on sam osvešćuje s jednog trenutka da je njegova majka njega uspeljivala uz tekst jedne albanske pesme na muziku 9. simfonije Ludvika van Beethovena. Dakle, to je potpuno nešto bilo divno i neverovatan jedan trenutak, tako da, ne znam, nije mnogo ljudi znalo, ali eto, to je naš odnos prema Evropi i put ka Evropi. Postoje ljudi koji su u tom svom životu, u tim, ne znam, 40. godinama prošlog veka, živeli tu Evropu u svojim kulturi, u svom umu, bez obzira da li su bili obrazovani ili nisu bili obrazovani na evropskim školama, a danas imamo situaciju u kojoj jednog velikana ispratimo uz himnu Evrope i u isto vreme radimo protiv svih tih vrednosti, mislim, neke druge ljude. Evo, mislim, mogao bih puno da pričam, ali ovo su neke stvari koje eto, mene jako dodiruju i mislim da su veoma, veoma važne i značajne. Mislim da ova knjiga zaista mora postati opšte dobra. I ova knjiga, i druga knjiga, i Pekinovo delo. Jer mislim da Albanci na Kosovu, Albanci u Albaniji ne poznaju dovoljno, ili Srbi ovde, ono što je zaista Pekin uradio, što je živeo i kako izgleda uopšte život Albanaca na našim prostorima u prošlosti. Dakle, mi gotovo ništa i dalje ne znamo jedni o drugima, a to je opet preduslov da nekako izvučemo se iz ovih naših konfrontacija i sukoba i moramo to učiniti. Hvala vam, Verane. A sada se i s Likom i Tonom selimo u New York. Uliks tu je, Uliks Fehmiju, dobroveče Ulikse. Čujemo li se, čujemo? Da, ja vas čujem, malo ste mi udaljeni, ali vas čujem. Vi mene? I mi vas odlično čujemo. Dobroveče, divno je što ste nam se uključili u razgovor o zaista ovoj predivnoj knjizi, kako sam rekla na početku, antologijskim stranicama autobiografije. Evo, tu je i mama Branka koja viri pokušava da... Dobro, sve u redu, ali mora majke da pozdravi.
Ja bih željela da nam kažete šta za vas znači ovo novo izdanje knjige i sa kakvim ste emocijama vi doživjeli ovaj njen novi život. Ja bih prvo, znači, hvala vam na trudu da se uopšte uspostavimo i da se povežemo. Znam da vam nije bilo lako da se uspostavi ovaj Zoom link. Ja takođe celo jutro mislim hoće li ovo funkcionisati, neće, da li ćemo se čuti ili ne, ali dobro, znači hvala vam na trudu i da izgovorim što pre dok se nadam čitava stvar, dok funkcioniše. Znači, užasno mi je žao, naravno da nisam tu sa vama. Ja nisam bio, prosto se tako život namesti, nisam bio u Beogradu ni kada je prvi put prva knjiga izlazila, tako da, evo, desilo se da nisam ni drugi put, kako prva, znači, knjiga će biti ponovo objavljena. Prvo želim da se zahvalim svima, znači svima koji su tu, Tanji, Rigonad, Boži Koprivici, mom dragom kolegi Milanu Mariću, naravno Veranu, koga sam imao prilike da slušam zadnjih par minuta nakon što sam se uključio, i njega je stvarno uvek zadovoljstvo i prosto ga je inspirativno slušati. Pokušavao sam da zamislim šta ćete me pitati i šta bi ja mogao da odgovorim u tom smislu. I znači, u ovim vremenima u kojima živimo, u kojima je prosto jako teško nekako biti pozitivan i optimističan, jel? Mislim da bi to trebalo da nam bude jedan ozbiljan dnevni zadatak, i razmišljajući o tome šta ću pokušati da odgovorim na ovo pitanje koje ste me pitali, u stvari, kako sam ponovo prelistavao stranice Bekimove knjige, shvatio sam da, rekao da je jedna, i meni je to bilo i prvi put kad sam čitao ovu knjigu, da je jedna, ona ima naravno razne kvalitete, ali jedna od najvećih dragocenosti je to što je on uspeo, znači uspeo ta svoja sećanja da zapiše sa potpunom jednom nevinošću dečaka, znači uspeo je da, znači, da svoja sećanja oslobodi svih iskustava koje će doći između događaja koje opisuje i trenutka kada on piše tu knjigu. I znači, ta knjiga, znači te rečenice koje on piše su pune upravo te neke životne, dečačke radosti sa kojom, ako bi nam pošlo za rukom da makar jedan mali deo dana imamo konekciju, da imamo vezu sa tim nevinim delom svoga bića, mislim da bi nam to svima značilo. Znači, to je, kako bih rekao, toga prosto nisam mogao utiska da pobegnem od njega dok sam čitao. Znači, to su moje pozitivne misli, i naravno što će knjiga biti reizdata. Prvi put je ne bi je se desilo, ne bi je bilo da nije bilo Branke Petrić i Verana Matića, a ovaj drugi put, naravno, Lagune, ali bez Lagune ne bi se desilo da nije bilo Lidije Kusovac i Jelene Mitrovanović. Ja sam se vrlo razmišljao da li ta knjiga treba ponovo da izađe, znajući da je Bekim ni sa kim drugim ne bi štampao nego sa sam izdatim iz tog perioda kad je knjiga izašla. A onda, naravno, kao i Lidija, kao i Jelena, kako i Verana, kako i Laguna, ja sam shvatio da ta knjiga treba da bude objavljena, bez obzira što možda ona to ne bi pristao, zato što je bitno da nastavi da živi, jer umetnici ili oni koji imaju sposobnost da
da posmatraju svet oko sebe, da i da ga nekako propuštaju svoje biće, su oni koji ostaju, a ne ovi koji nam, jel, ovim, znači, o čemu je Veran govorio, znači, o ljudima koji nam ne daju mogućnost da, rekao, da krenemo dalje. Njih se niko sećati neće, a jak ih se budemo sećali sigurno ove u zadnjih 30 godina, nećemo ih se sećati po dobru, a umetnici preživljavaju taj zub vremena i bitno je da jedan danas ili za 5 godina da mu dopadne ova knjiga u ruke i da je pročita čitav ovaj poduhvat u koji se Laguna kao izdavač upustila će imati smisla. Naravno, govoriti o Bekimu u vremenu u kom živimo, ja bih voleo da je, znači sad već gotovo 20 godina od kad je prvo izdanje izašlo, da možemo da govorimo o njemu, njegovom životu i svemu što je uradio, a da govorimo, znači, o njemu samo kao umetniku i da ne govorimo o njemu kao političkom biću i kao biću koje je bilo svesno sveta oko sebe. Ne možemo da ne govorimo o njemu, a da on nije Albanac nad Albancima, nemoguće je. I kad pomislim, znači, da li se sećam jedne vesti, jednog članka, nečega u našim medijima o nekoj osobi koja ima, koja nosi albansko ime, a da je o toj osobi napisano ili izrečeno nešto u nekom pozitivnom kontekstu, znači morao bi užasno puno da se namučim, ne bi li došao do nekog, kako bih rekao, izuzetka. Tako da mislim da je značajno da se o jednom čoveku koji je bio i tekako definisan svojim poreklom, da se danas o njemu u Beogradu nešto progovori. Htela bih samo još da vas pitam, u ovoj knjizi pratimo Bekimov život, dakle, od rođenja od 1936. pa do 55. godine. Koje očeve uspomene vas najviše dirnu iz tog perioda? Ne, mene ne dirnu, zato što, kako bih rekao, mene dirne sve ovo, ako čitam knjigu, mene ne dirne zato što on piše, makar je takav moj utisak, on piše bez sentimenta. I znači nikad, nema kod njega ni sentimenta, ni patetike. Tako da ja kad čitam te redove, naravno ja ne mogu da napravim potpuno distancu kao čitalac i kao sin, jel, ili unuk tamo nekog čoveka o kome on i tekako dobar deo knjige svoje posvećuje. Ali, znači, ja sam potpuno fasciniran njegovom fotografskom memorijom. Znači, ja prosto, ja opstajem u životu tako i tako što se treniram da zaboravim. Znači, njegova je najveća muka bila to što nikad ništa zaboravljao nije. Znači, i taj konstantan sukob, on je bio blizanac u njegovoj ličnosti, znači te jedne prestrašne kompjuterske memorije i nemogućnosti da se istine ili makar svoje istine da je zanemari, to ga je i činilo najlepšim i potpuno ga uništavalo. Tako da to je
Ja sam ga jednom pitao, to ima više veze sa drugom knjigom, znači, ali vezano za jedan događaj kad mi je dao prvi rukopis druge knjige da pročitam, i sad kad on piše o nekom događaju i sad on se isponašao na određeni način, a ja ga pitam, to je sad već 40 godina kasnije, kažem, pa dobro, jesi morao baš tako to da uradiš? A on me gleda, znači uopšte ne možeš da shvatiš šta ga ja pitam. A naravno da je to bio jedan jedini i mogući način na koji on mogao da se isponaša. Ništa drugo nije moglo da bude alternativa. Hvala mnogo, Ulikse. Hvala, pozdravljamo vas puno. Divno je što smo uspeli da se čujemo i da podelite sa nama svoje utiske povodom ovog novog izdanja knjige Blisto i strašno. Veliki pozdrav još jednom. Hvala. A ja ću sada zamoliti Milana da nam pročite još jedan odlomak. Ne znam zašto su nas razdvajali na nacionalnoj osnovi još od prvog razreda gimnazije. Srpski učenici su ulazili u zgradu na jedan ulaz, Albanci na drugi. Mi smo imali učionice na prvom spratu, a Srbi na drugom. Kasnije su nas uvodili po razredima na isti ulaz, ali uvek razdvajali. U toku velikih odmora u školskom dvorištu nije bilo druženja. Svako se držao svoga tora. Zahvaljujući sportu i igrankama počelo je mešanje i druženje kao i prijateljstvo. Novim igrankama je najviše radovala prilika da se nagledam lepih devojaka iz drugih odeljenja albanske i srpske gimnazije, jer kao što sam rekao, osim prestrojavanja ujutro pred ulazak u razrede, na odmoru i u retkim slučajima na ulici, nije bilo takvih prilika. Sada su tu na okupu i Gita i Janka, Zuhra i Arsimova, Jovanka i Enisa i Olja, Popova čerke zbog Bogaza koja je izrasla u lepu devojku. Naše igranke su se pročule u celom gradu. Učenici srpske učiteljske škole sada naprosto navaljuju kod nas, naročito devojke koje su došle iz cele Srbije. Hvala. Gospodine Božo, htela bih sada vas da pitam, u čemu se sve ogleda umetnička vrednost ove knjige? Šta nam zapravo govori i o životima umetnika? Šta umetnost daje jednom umetniku? Šta mu uzima? I šta je zapravo znači, šta znači biti beskompromisan? Kakav je i Bekim bio? Ja sam bio slavđen, pa neću odmah govoriti, moram lično da počnem. Ja sam iz Crne Gore krenuo, negdje 16 mišli ekipa. Sad se Crne Gore košarci, idemo na turnir Republika, igrali smo Tivoli u čuvenom, gdje igrao Ivo Danilo, moj uvijeni igrač. I onda sam, pošto sam bio malo, nisam bio na dva, nego malo sam možda bio popio, a nisam imao onu sportsku legitimaciju, nisam imao fotografiju. I ušao sam onaj automat na stanici u Sarajevu i tako, i kako sam izašao iz automata, ja čujem za sebe, kažem, brat, Bekmet Lehmil. I ja se krenem, kažem, jesam. I tako da sam onda posle toga dugo vremena želeo da se poznam sa Bekimom i upoznali smo se, ali smo onda jednom pričali gdje bi drugo nego Slovno i Udrpo. I ja sam pomenuo film Klakso. To je film u kome igra Branka Petricu. Partner je Vjević Ivić, i onda sam Bekimu rekao kako ima Mirjana Travić. Šta mi to pomniče kad dođe me, ti si bila se Vićivići, predstavljali se lažno, te kao da si ubica, te kao da si vizantolo, istoričar umetnosti. I
Onda sam ja rekao, kako dvije ruke stoje na predvojnike ili bavim se ne pjesku, i onda su pomenuli još jedan film. I tad sam dobio prelazak od Bekina, to je, mislim, najbolja njegova uloga možda, koju je odigrao u imajući na umu i skupljači Perija. Taj film se zove Deps, Antona Vrbljaka. Opet je tu partnerka Mirona Dravić i kao majka i kao ljubav, i sad ću nam povežiti s ovim romanom. Zato što između njih odjednom počne, oni su sa margine obadove raslinjani. Tekin tada ima 36 godina, a taj junak Deps je, koji je sa margine, nepravno optuživan, 15 godina je bio zatvor. A ona je žena, ona s one strane, ali duhovita. I taj njihov dijalog i prepoznavanje apsolutno podsjeća na scenu pri kraju ove knjige kad ona ide ekskurzije na Beograd ili kad je bilo koga gleda u noći. I onda taj njihov dijalog, tako, to je radost prepoznavanja, ljubav je radost prepoznavanja, bolje to Branko znali, mogu ja da dam neki doprinos. I onda sam ja uživao stvarno ovo što je govorio Ulix, fenomenalno je govorio, imao je strašnu odgovornost, govorio ocu, a govorio je čisto. I ta njegova preciznost, mene uživo sam ga slušao. I onda kad sam prošao knjigu, vidio sam da bi bila ogromna šteta da se ta njegova dar za pripovjedanje, koja je iskonska, koja je možda slijedio vjerojatno od oca, ali i majka mu je davala neke dobre savjete. Ako baciš dobro u more, neće ga naći riba, to je za kraj knjige, ali će ga naći Bog. Ima je našto da se nasmije, nije problem tu sa svem brzanjem. I onda već kako se otvara knjiga, ovo što su počinili. Dakle, on je položio tri najvažnije ispit u književnosti. To je fantastika, erotika i humor. Oba poglavlja ne otvara, slučajno poglavlje je ovaj jedno sa Sarajeva, u kome on, kako jure one sanke, pokazao Kalau sanke, već i imena, pored zumbu, česme, i onda predvečer je njegova želja da bude. I slučajno je počinje ova scena u skadru, pejzažom iz Ibrika pospeo da ne bude pršine na ulici, pa tu je onda fontana, tu je džamija i tu je, kako se zvalam, Tito sam trebao za Fatih, ali prđe i tako. Međutim, tu sad ima element poput njemačkih romantičara. On kaže da iznad basama kad visi tegla u kojoj crni škorpin. I to vas odmah uvodi. A to kako on ima onaj san sa fantastikom. O tome kako on kao dijete kaže noć je, a dan je, a noć je. I onda nastavlja to kako on sanja te neke glave koje su ide prema platanima, pa na listu platana jedna pa druga. I tako ima niz na očivo i zahrane od jednom budnih očiju isto tako sanja. A što se tiče erotike, onda tu otvara se fenomenalno njegov brat Arsim, tako ima druga onoga, kako se zove, skatrat je bitno, ima dvije sestre, Sapitu i Bušukor. Buku Roše, evo, tako nisam prezimiran, ali da se zove Buku Roše. I šta se onda dešava? Kao u filmovima, na primjer, Limi i Doboš ili Zabranjene igre, Karneje, tako. On ga vodi za ručicu, on ga u Sjenicu, ostanu magi. A zašto ostanu magi? Zato što je nagost najbolji kost, a on metopeja, najbolji govor. I onda se ta erotika ne nastavlja, samo i onda desi se skandal, neko uđe. Međutim, Bekim je nešto to zaslušao. I onda je on nastavlja to. Ja se zaljubio u ujnu. Dopada mu sliko. Leto je. Patlina je vrućina. Cvrčci cvrče, a bistrica žubori. Dudinje opadaju u bos, u kratkim pantalonama upadam u dvorište, sav musav, prašnja i gladan. Joj, pere se veliki veš. Mrzim kad se pere veliki veš i kad se kreće kuća. Jer je dija tada nervozno pepoveg na ulicu. Ali ovoga puta nisam to učinio. Ujna je na sred dvorišta, s koritom preko potoka gde ispira rublje. Na sebi ima prozirnu haljinu sa crveno-belim cvetićima. U letnjoj kuhinji Hili i Dija mešaju vešu kazanu.
10 tičkara gore dole za posao. Dovikujem joj da mi donese parče hleba. Prilazim u potoku i zaujnem, sedam, nije me ni primetila. Gućne noge u hladni potočić i križ me posmatra. Sva je zajapurena. Oko nozdrava je svetlucija kapljica znoja. Kratka crna talasista kosa delimično je pokriva lice. Pri pokretima podiže se i spušta haljina, kratka do kolena, koja se mestimično od znoja lepi za telo. Ima lepe grudi, tanak struk i čini mi se nema gaćice. Ja kao da perem noge, saginjem se i sa strepnjom virim ispod haljine. Kad se uspravi, vidim joj samo zadnji deo nogu i unutrašnjost bedara, kad se saginje, e prokletstvo. Besa mi je donela parče hleba i starala me na ulicu. Znam da sam uradio nešto što nisam smeo, ali sam ipak to uradio. Bro, nešto samo kažem još da je ovaj njegov san sa ovim glavama od jednog majka. Hidija vodi ga na potok. To je potpuno skladno sa folklorom. Izigrao ja profesora, ja sam učio, tako da. Vodi ga na potok da opere lice i da voda odnese taj san i da se više nikad ne vrati. Evo nam još dva detalje njegove fenomenalne te literarne vrijednosti. On je majstor poređenja. Kada on ostane sam od muške glava u kući, ide da radi, marketuje, neće da ga prime to i onda ide da bere lubenic kao Zora, trči za njim i zove njegovom drugom. A on kaže, vidi, lubenic popisuje boje lubenica, crna, žuta, boja, nijansa, zna. I onda kaže, kao orušene glave u snu. To može samo majstor. Ili detalj mu je bio ponos kad se onaj revolucionar sa žandarmima obračunava, nađe ga on i drugove, ali čas još leži naduven i subijan, ali kaže, čista moj košak, kragnu moj čista, ponos kao mis. I svod, hoću da kažem da je Pekin kao dijete prepoznao svoju ulogu kao misiju, on je život shvatio kao misiju. I sve ono što mu se dešavalo, porodična tragedija, otac, zatvor, šta ja znam, sve te izbacivanje iz kuće, suvo osnove vlasti, u škola, pod diskom, agenti, oni koji ga brate provoziraju, on je to sve shvatio kao neko veliko kazalište. I ne samo kada je došao u Zor, nego sve se dešava, zato je tako komponovano. Da se sve ide prema audiciji, prema onome čim se sam bavite. I šta je najljepše na toj audiciji? Ne samo što vidio Rovasi i te ljudi sve koji su postali, nego veliki glumac, Abdurrahman Šaljava. Ne znam da li ovdje volim Šaljava da postoji neko su otišli, dva velika jugoslovenska pisa, reditelja Rajka Grlića i Ante Tomića. I Abdurrahman Šalja, gledali ste film Prekiš, Rade Šerbeđe je veliki glumac. Ali pri kraju filma Rade ide kod te svoje neke djevojke, ljubavi u filmu najveći i pojavi se Abdurrahman Šalja i počne se jednostavno. To je tako, to je zakon tih velikih. I on je prepoznao Bekimov dar. I tako ga je lijepo dočekao. E, to je radost prepoznavanja, ovo što je Vedran pričao, nema toga, ni među narodima, ni među ljudima. Znači, kako čovjeku dobro čini kad se divi. To je Flaubert sa Bosforom. Što kažeš? Hvala, Gorica. A ne, ona bi dobila i Bukerova i Pulitzerova i... Ma kako to je? A ja govorim literalno, govorim to da ja sam pristao sam prema njemu, ali i samo da vas budem malo iz ove veselosti prezumao. Pogledajte dva filma Bekima, jedan se zove Roj, Miće Popovića, i drugi genijalan film Sumoran, užasno. To je replika na ove skupljače pere. Fenomenalna replika Joce Živanović. Igra iste ekipa. Vata Živinović i Olivera, kad sam uzrak smrti ne pominjati, i ubija istu batu, samo ne uperi, nego ga ubija nekom vrećom učljiva.
protiv. Da, Tanja, rekla sam na početku da ova autobiografija zaista može da se čita kao jedan uzbudljiv roman. Znamo da su od novih romana nastajali odlični pozorišni komadi, filmovi. Da li ste vi videli tako Bekimov život dok ste čitali negde na sceni ili na velikom platnu? Dobar dan svima. Pa, ja sam ovu Bekimovu knjigu doživela kao roman o odrastanju i u tom romanu opisano je nešto što, to je njegov izraz, život od mlečnih godina. Da, mlečne godine, to je izraz njegove majke Dije, znači od rođenja, pa je to onaj period kad si dečarac, pa dečak, pa do trenutka kad on odlazi na audiciju, kad je već mladić i kad odlazi na audiciju da proba da bude primljen u Prištinsko pozorište, pre nego što je uopšte upisao akademiju ovde u Beogradu. Roman odrastanja je pre svega zanimljiv za ekranizaciju, a ne za pozorište. Ova knjiga ima izrazitu literarnu vrednost i ne mora čovek da poznaje Bekima da bi ga otkrio, i to je možda lepota upravo tog nepoznavanja. Kad ne znate čoveka, a upoznate njegov život, ne samo njegov, mislim, to su događaji iz njegovog života, ali kroz koje se doslikava i njegova porodica i vremena u kojima je živao. Ja sam imala sreću da upoznam Bekima Fehmija, prvo sam ga gledala u predstavi u pozorištu Madame Kollontaj, to je poslednja predstava koju igra upravo ovde u SKC-u. Do 87. tako branka godine. A potom kad sam radila u Jugoslovenskom dramskom, to je mislim 2002. 2003. godina, radila sam predstavu Terasa u kojoj je Branka Petrić glumila. Bekim je pratio Branku do pozorišta i dok bi ona igrala predstavu, ja bih sedela sa njim u bifeu i molila ga kao dete, ono kad moli tatu, mamu, baku, deku, molim te pričaj, jer on je bio rođeni pripovedač. Postoje ljudi kod kojih je puno darova, puno talenata, i takvi ljudi su i Bekim i Branka. I Branka ima takođe dar da divno priča, da uoči detalj, da oslika u jednoj rečenici čoveka duhovito. Bekim isto tako. Bekim, evo, Ulik se divno govorio o tom nepostojanju sentimentalnosti, odnosno patetike, ali postoji velika osjećajnost i postoji muzikalnost u ovoj knjizi, u njegove rečenici, jer ovaj čovjek posjeduje izraziti literarni dar, osim što je bio glumački gorostas. Ova knjiga je izdeljena u nekoliko poglavlja, ali svako to poglavlje ima podpoglavlja i svi ti naslovi su kao stih iz jedne pesme, kao jedan red iz neke, to je kao jedna slika koja vas odmah uvlači i ispunjava nekako. E sad, šta je sve muzika u ovoj knjizi? Muzika je i ono sve nepoznato što ova knjiga budi u vama. Naprimer, ja ovo Albancima nisam znala tako reći ništa o tome kako se nekad živelo. U Prizrenu nikad nisam bila, a Prizren sam videla kroz Bekimov opis Prizrena. Onda sam se pitala, Bože, iz kakve porodice, i pošto o tome uvek razmišljamo kada su u pitanju izuzetni ljudi, jer talenat je neobjašnjiv, ali ipak se nešto može objasniti gde se i kako nešto začelo, i mislim da to ima strašno puno veze sa porodicom, sa sredinom iz koje poteknete, odnosno šta vam to razigrava sve maštu, da se ta mašta od detinjstva razvija i da se razvija nekakav osjećaj slobode ili tog impulsa za igru. I onda je vidite, njegov otac bio je prosvećen čovek, bio je učitelj, izuzetno obrazovan, ali puno ima danas i obrazovanih ljudi, ali koji svoju decu ne vaspitavaju tako da je znanje ono najbitnije, ne ono što je u džepu, nego ono što je u glavi. Pesme koje je njegov otac njemu govorio dok mu je on sedeo pored kolena, a otac ovako na kolenima drži jednu dasku, na toj dasci je knjiga. To su stihovi koje ja mogu i da pročitam, jer to je meni potpuno predivno. Mislim, šta roditelj govori svom detetu. Kaže, u školu mi idemo, ajmo deco ruku pod ruku, u školu mi idemo. Jezik albanski da naučimo, majku oca da poštujemo. Hajmo devojčice,
i vi dečaci, znači prvo su devojčice pa dečaci, nije vreme dan gubice. U školu mi da idemo, narod svoj da ustignemo. Mislim, u ovoj dečijoj pesmici je suština. Mislim, to je nešto što ostaje kao u amanet, što se upisuje u dečiju dušu. Onda kad, šta je još za mene bila muzika, što isto pripada toj predivnoj porodici, to su njihova imena. Recimo, baka se zove Džavahir, Hili, to znači dragulj. Majka Hedija Dija, poklon, dar. Da, otac Ibrahim, starohebrejski Abraham, otac naroda. E sad, kakva imena ti roditelji daju svoje deci? Besa, časna reč. Špresa, nada. Afrodita, zora, zora je blizu. Baškim, jedinstvo. Arsim, prosvećivanje. Fatmir, dobra sreća. Bekim, blagoslov. E sad, šta znači prezime Fehmiju? Njegov otac je imao prezime Imer Halili. Da. A onda menja u Fehmiju, što na arapskom znači odličan. Znači, Bekim Fehmiju se, zato što je bio odličan džak, bio odličan... Znači, znači, sam sebi je izabrao prezime. Šta zapravo znači Bekim Fehmiju? Blagoslov odličan, odličan blagoslov. Znači, u imenu mu je upisana sudbina. A u drugoj knjizi on baš priča o tome kad je bio u Hollywoodu, kako su ga nagovarali da promeni ime i prezime, koje bi više odgovaralo tom nekom zapadnom sazvučju, kao kako treba da bude ime prezime jedne filmske zvezde, jer je radio ozbiljnu ovu filmsku priču, on to nije hteo ni zašto na svetu. Mislim, to je isto ovako zanimljivo. Znači, kako izgleda ta porodica koja je stvarno, porodična priča nije bila ni malo laka, znači sve što roman odrastanja podrazumeva, znači te, ta iskušenja, zapleti, prepreke, avanture, sve je to upisano u ovoj knjizi i nema tu, kako bih rekla, nema tu gorčine. I kada opisuje najstrašnija stradanja svoje porodice, svog oca, mislim, on kao oca mu hapsi ozna. Pritom je njegov otac jedini prosvetni radnik koji u toj školi koja je bila pod, mislim, taj prostor je pod okupacijom, tu su fašisti, tu je Mussolini, taj deo je pripadao Italiji. Kad su svi pozdravljali Duče fašističkim pozdravom, jedini njegov otac nije podigao ruku u fašistički pozdrav. Znači, njegov otac je jedna oklevetana ličnost posle rata. Znači, i toga je sused, i toga je sused. Onda kada opisuje tu porodičnu idilu, kako to izgleda, znači majka, ne znam, veze, baka kuva kestenje, otac čita deci priče i to je porodična idila. Eto, to je porodica iz koje je došao Bekim, glave pune divnih pesama koje mu je pevala i majka i divnih priča koje mu je pričao otac prevodeći ih sa arapskog. A onda tu je ono tipično dečaštvo, prepuno avantura, mislim, to je velika porodica, puno braća, puno sestara i veoma rano susret sa tim nevoljama, ne samo što je to bilo ratno doba, nego što su oni posle rata ušli u tu jednu priču sa hapšenjem oca, da je Bekim bio taj koji je morao rano da počne da zarađuje. On svojoj majci kaže, ja ću, majka, ništa ne brini, ja ću biti taj koji će da donosi dinar u kuću. I onda on ide da argatuje, ustaje u 4 ujutro, on je dete u tom trenutku, Bože je pričao u pericama, bilo je tu i branje kukuruza, bilo je tu svega i svačega, ali i kao, on je jako mali i kao takvog neće ni da ga uzmu na nadmicu, jer ne odgovara tom profilu koji treba da ide u bolje i da argatuje.
i uopšte taj period složnosti porodice i preživljavanja, kako oni tkaju, kako vezu. Jedan džemper košta 10 dinara, jel? Jer oni više nemaju izvore prihoda. I sestru njegovu, i njegovu sestru, ove Špreho, i ona je izgubila posao, ona je radila u školi, i ona je izgubila posao dok je otac bio u zatvoru. E sad ima jedna divna situacija, dok je otac u zatvoru, kako se on dosetio da ocu ipak šalje nekakve poruke. To recimo, Milane, možeš ovaj da pročitaš, jer to nije bio pravi zatvor. Taj zatvor je bio u okviru, kako bih rekla, kao neke policijske stanice, pa je tu njegov otac bio neko vreme zatvoren. I onda je on zamišljao, kad prolazi pored policijske stanice, ako viče i ako se doziva sa prijateljem, sa bratom, da će ga otac čuti. Pa onda možeš, Milane, da pročitaš ovaj, taj deo, ako ćeš... Kao, oj, ne znam, znaš, kako se... Beki me, kao Fatmir, bratova Gaviča, kaže, kako si danas prošao u školi? Jesi dobio dobre ocene? Odlično, kaže. A kako, kaže, jel Baškim dobio peticu? Jeste, dobio je peticu. A, i tako, u stvari, obaveštavaju oca šta se dešava i da je dobro i da je sve u redu. Pa jel se vratila Dija sa puta? Pa vratila se, kako? Pa zar si zaboravio da se... I tako, to je super. Svici na čelu. Ja nisam znala da svici mogu da se lepe na čelu. Mislim, nisam ih lepila na čelu nikad. I onda on opisuje, kaže ovako, svici osvetljavaju noć. Uhvatili smo ih nekoliko i zalepili na čelo i dlanove. Trčimo, pravimo rukama svetleće krugove koji noć čine još čarobnijom. Mislim, to su predivni tako je. I onda iz ove knjige saznajemo i kakav je zanat. Bekim izučio da je znao da plete i opanke i da pravi kajšir. Otac smatrao da svaki sin mora da zna jedan zanat za ne daj Bože. A podrazumeva se školovanje. I iz ove knjige jednostavno vi otkrivate jedan svet potpuno nepoznat. Ne samo zato što je to svet nekih prohujalih vremena, patrijarhalne porodice, već to je život jedne albanske porodice, a ja Albancima zaista o njihovoj kulturi, o načinu života, znala sam jako, jako površno, a zapravo iz ove knjige sam puno toga saznala i ja zaista mislim da ja ovo doživljam kao literaturu, kao vrhunsku literaturu. Rekla sam, čitala sam autobiografije nekih velikih ljudi, Branda i Končalovskog i recimo Ingmara Bergmana, koji je umeo da romansira svoje detinjstvo, događaj iz detinjstva, pa ne znate da li se to zaista dogodilo ili je mašta razradila te događaje, šta je stvarno bilo, a šta je nadogradnja jednog umetnika. Ali ja mislim da je ova knjiga dušu dala da bude u našoj lektiri. Ne zato što ima literarnu vrednost, zato što ima saznajnu vrednost, zato što ima sve odlike onoga što se u literaturi naziva romanom odrastanja. I to je vrhunska literatura koja bi mogla da zbliži ljude, jednostavno da više ne mislimo, kao što u ovoj knjizi na jednom mestu se kaže, neki su mislili da Albanci imaju rep. Mislim, odnosno da su svi Albanci đavoli i da se Albanci rađaju sa repovima. E pa da bi se nekako skratili ti repovi predrasuda, mislim da bi bilo lekovito čitati ovaj roman. Dakle, i zbog tih spona, kulturoloških, političkih, svakojakih, ali za mene je ova Bekinova knjiga literatura pre svega. Hvala, Tanja. Milane? Ti ćeš nam za kraj pročitati jedan simboličan odlomak, Bekimovo opraštenje od Prizrena, kada je odlazi u Beograd gde je primljen u pozorište, ali ja bih pre toga volela tebe da pitam iz ugla mladog glumca, šta je Bekim ostavio vama mladim glumcima u amanet i kako ti vidiš sada nakon čitanja ove knjige njegov život i karijeru? Znate kako, to je nekako njegovoj glumačkoj zaostavštini. Svašta su ovde rekli,
izvršne pričate, stvarno bio jedan od najvećih glumaca, ali ono što je, ako to uopšte možemo da razdavimo, to je čovek i umetnik, ja mislim da to nekako je jedno odvojivo, ali da probam da nategnemo se i da, da to razdvojimo. To šta je on ostavio kao čovek moje generacije, jer ja sam pripadao generaciji koja kada je kada je lagano stasavala, kad sam ja počinjao uopšte da razmišljam da me privlači taj svet glume, nekako on se već tada povukao, nije igrao. Onda kad sam krenuo da radim, ostale su samo priče o Bekim, sve od ove knjige, ja sam suštinski prvi put nekako čitao to kako on vidi stvari, kako on doživljava. Mislim da tu je nekako najviše i najlepše naučite o čoveku kad čitate ono što je on pisao, da ono sebi ili o drugima, nekako to je tako neki divan ključ u tim osobama i nekako on tako otvaraju svesno ili nesvesno neke svoje tajne fioke, pa vi to prihvatite ili ne prihvatite, prenebregnete i nastavite dalje ili mostan u tome. Tako da nekako mislim da je on uradio jednu veoma zeznutu stvar, tako da se izrazim. A ostavio je mladim glumcima, on je ogledalo nekakvog koje u jednom trenutku morate da se pogledate u to ogledalo i nekako da pogledate sebe. I danas u ovom naletu tako razdvajanja za raznih stvari, lažnih disidenata, lažnih boraca za slobodu i ovih koji konstantno vekovima već atakuju na slobodu, jel, nekako njegov život, njegovi postupci, njegov odnos prema sebi, prvenstveno, prema svima drugima, je to gledalo koje nekako dobro dođe. Dobro dođe kao opomena jednom mladom glumcu, pa onda malo starijem glumcu, pa jednom zrelom glumcu. Tako nekako da imate jedan reper, da kad se pogledate, kažete u redu, to je mogu ovako, da li je rad, da li je ovaj, šta znači kompromis u životu. Nekako mi svi sada živimo u vremenu nekih tako velikih reči, a mnogo malih dela, veliki kompromis ideja i tako dalje, ali realizacija skoro pa nikako je. I onda nekako je to bitno, mnogo je bitno. Mnogo je bitno da kao mlad čovjek, da kao mlad umetnik u ovom stvarno zbunjujućem, konfuznom vremenu, kakofoničnom vremenu, imate tako neke punktove za koje kada niste sigurni kuda dalje sa svojim životom, kada ste sami na nekoj raskrsnici, kada sami pomišljate da li ovim putem ili onim putem, nekako da imate taj jedan štit koji slobodno možete da uzmete sa sobom i da onda sa tim štitom donesete odluku. Hvala mnogo. I sada će nam Milan za kraj, jel tako Branka, odobrali smo taj simboličan odlomak Bekimovog opraštanja od Prizrena. Pa da, ovo je divno, divno ovo poslednje poglavlje koje se zove Srebrni tut Kruna. 5 godina nisam bio na kaljaji. Od mnog pokušaja sam ubistva. Sedim pored ramazanskog topa. Prizren se ponovo pruža preda mnom u svojoj čarobnoj ljepoti. Vidim moju bistricu koja deli grad na dva dela i rača se na jazove koji teku pored nje i obraću teško mlinsko kamenje. Jazovi prolaze pored zidova kuća ispod radnje, čim vlasnic u njima hlade lubenice i boce piva. Presecaju kao tromisne ulice sa mostićima, pa protičući pored jablanova vrba, topola, razilaze se u potoke i potočiće. Ovi pak jure ispod zelenih krošnji i crvenih ćeramide sa čuvar kućama na njima. Ulaze u svako cvetno dvorište, brzaju pored dudova, presaka, šljiva, mušnula i odlazeći iz dvorišta u dvorište povezuju. Povezuju komšije jednog s drugim, da bi se svi ponovo izneli u jazove, a ovi u svoju maticu. Bistrica izgleda kao ogroman položaj od tečnog srebra razgranata duda. Srebrni duda. Baka Hili mi je davno rekla, nemoj slučajno da pljuneš u potok jer će ti ostati krivo usta. Ogrnut prvim plastom sutom i dalje sedim pored topa, kao na krilima vetra, lete sećenja, grmljavina, nebo gori, sve je obavijeno maglom i oblacima barutnog dima, dim i vatre, ječi zemlja, bura, uči, mrak, leš, plač, beba, pesmi se budi. Ozvanje iz dubine mog bića, iz kolenka mog sećenja, čujem dim, milozvučni topa.
pčela leti s cveta na cvet lebdeći, lakih krila ona leti, sad će medu umeći, svako zna da radi lica dan provodi radeći, čas med stara sad će gradi s radošću dan provodi. Naprosto je nevjerovatno da me moja nepismena dija od prvog školskog dana budila i ispraćala u školi pesmom pčeli na muziku krune 9. simfonije Ludvika van Beethovena, himnom radosti. Beograd, Priština, 15. april 1985. Rođeni u Ju odigra ono što samo je za ja sam samo htjela da kažem ta njegova Bistrica iz, što trudim se da ne budem sentimentalna, ali sad kad si čitao i znači ta prelepa reka kako protiče kroz Prizren i onda sam se setila kako je ta njegova reka koju on, znači, koju toliko voli, će njega odneti. Ja se sećam tog jutra, kad je Ulix uzeo njegovu urnu, to je tako teško, ulazi Bistrica, brza Bistra, i sad on odlazi niz reku, a ja potrčam. I ode. Tako da, mislim, eto, kako bih rekla, kao ono što kaže Ivo Andrić, znakovi pored puta, znači ta Bistrica je stalno bila u njegovom, i u njegovom pisanju, i njegovim pričama, pa ta Bistrica, i onda će Bistrica, eto, na kraju biti to što je, kako ga je primila i kako ga je odrla. Eto, zato mislim, sad skoro su mi potekle suze, a toga su uvek čuvao. Eto. Ja bih još nešto dodao, nisam mislio to da pominjem, ali kada si već to pomenula, da ostaci pepeo posutu Bistricu, ja se ponovo vraćam na naše aktuelnosti, nekako stalno vezujem se tim. U nekom trenutku me Ulic pitao, pa neka velika administracija, ne znam kako ćemo da prenesemo preko granice urnu. Potrebne su dozvole, potrebno je, ne znam, kakvi sve papiri ne funkcionišu, da li je granica ili je ne znam šta, i administrativni prelaz. I onda, ja kažem, pa stavite ga negde, pošvercujte urnu. Znači, jedan od najvećih ljudi ovoga naših prostora, njegovi ostaci su prošvercovani na Kosovo, da bi po njegovoj želji bili posuti u Bistricu. I to je u stvari najveći ovako simbol nepravde i naše nebrige. To je prosto tako. To ne može drugčije. To je, kako bih rekla, toliki ljudi žele tamo da neko im ode na planinu pa da pusti njihov pepeo. Međutim, administracija traži da svako ima grobno mesto. Da li je to veće ili manje, a isto, to je to licemerje, a isto znaju u stvari da će većina prosuti ili u more taj pepeo i šta ja znam. Ali traži se dozvola da i onda si nam Titu pomogao da mi nekako, šta ja znam, nekako smo ga, u stvari, on je vrlo ilegalno prosut u Bistricu. On je trebao da ode kod tati i mame tamo, da se nešto onako, ali onda, naravno, da je, niko tu nije sad niti skočio i svi su, to je bilo stvarno divno koliko je bilo kasnije ljudi, ali taj moment da mora da se njegov pepeo ode u zemlju, a ne tamo gdje on želi,
To je, mislim, stvarno nešto toliko smešno. I to je do dana današnje. I ja kad budem, kad ja budem kremiran, ja sam rekla, ja idem u more, onda će moja deca isto morati odavde taj pepeo, ko zna kako da prenesu, da bi onda isto tako tamo neki brodicu našli, da, da odu tamo negde, šta ja znam, ne znam koliko kilometara od obale, pa kao da me prospu. Pa zato ne, zato ću, ja ću se negde naći sa Bekimom, to je naš dogovor već od mnogo, mnogo godina ranije, dok smo još bili mladi i lepi. Jeste kako. Evo, znači, neka ne bude moje, izvolite, recite. To je to, da, htjela sam. Da. Dobro, evo još. Da ti kažem, to i Uliks i ja, ja apsolutno ne. I to je... Ne, o... Vidi, Beograd je Beograd, znaš, može da... Prema tome, da, ali ovaj, bilo je i ne mogu da kažem, ali ovaj, rekli smo najlepša hvala i to je toliko divno što, što se neko setio, ali Bekim ne da na to ne bi... Ovaj, on, njega nikad ne... I to ne bismo smeli da dozvolimo. A s druge strane, toliko naši divni ljudi, veliki umetnici i onda tamo negde, ne znam, na nekoj, na trećoj, petoj periferiji i najedanput naiđete da, na ime ovaj nekog prosto, ne. A ne zbog toga, ne, ne zbog toga, ali nego zbog onog drugog. On, dobro. Dobro. Bilo je ovo stvarno, stvarno mnogo divnih stvari smo čuli o, o, o velikom umetniku. Bilo, bio je ovo zaista, zaista divan, divan razgovor o, o, o ovoj velikoj knjizi Blistavo i strašno Bekima Fehmijua. Ja bih želela svima da vam se zahvalim i, i vama koji ste bili. Branka ostaje tu koliko želite da dobijete potpis u knjigu i koliko želite, koliko imate još neko pitanje. Hvala vam svima veliko, hvala i vama. Hvala vam, doviđenja. Zahvaljujem se u svoje ime, u ime moje uže porodice i šire, koji su još živi, kojih još ima vrlo malo porodice Bekima Fehmiju. I ispričat ću im kako je divno bilo ovo veče i koliko ovaj, je, smo čuli divnih reči. I eto, toliko još jedan put falimnerit.